Bodybuilding je izgradnja tela kroz težinski trening ili, kako bih ja to rekao, za mene lično način života. Ljubav je krenula još od ranijih dana, mlađih dana. Znači, kada sam, pošto sam trenirao i razne sportove dok sam bio mlađi, i plivanje, i karate, i fudbal, i košarku. E sad, prvi neki susret sa težinskim treningom i teretanom jeste bilo u tom nekom periodu posle osnovne škole, dok sam još uvek trenirao košarku, sa željom da ojačam, da budem konkurentniji malo sa saigračima i sa onima protiv kojih sam igrao, da ojačam taj gornji deo tela, konkretno ramena, leđa. I to je neki moj prvi susret tada bio i koji je posle izrastao u ljubav prema tom sportu. Ja sam shvatio da koliko daš sebe u tome, toliko i dobiješ. Jedan dan obuhvata najviše pripremu. Znači, pripremu obroka do samog treninga i odmora. Jer odmor je tu, ja bih rekao, posle ishrane, najbitniji faktor. Treninzi nikad nisu isti, nisu jednolični. Zavisi u kom delu, da li sam u fazi priprema, da li sam u fazi između dve sezone takmičenja ili... podeljeni su uglavnom, što se mog slučaja tiče, podeljeni su uglavnom po mišićnim grupama. Da li radimo taj dan grudi ili ruke, ili radimo taj dan donji deo tela, radimo noge kompletne. U suštini, kod mene je tako podeljeno. Isto, to je jedan deo anaerobnog treninga, a imamo takođe i aerobni deo treninga koji je isto veoma bitan za kardiovaskularni sistem, da kažemo, i možda neku kondiciju. Kada sam u fazi priprema, to ume da bude i 6-7 puta nedeljno. Treninzi tada traju možda kraće, nešto kraće nego van sezone. Traju možda jedno sat vremena, zavisi, sat i po. A van sezone 3 do 4, ajde kažemo više 4 puta nedeljno, po jedno do 2 sata, da kažemo. Do 2 sata su obuhvaćene onda više partija da bi mogao da se u toku cele nedelje, u tačka te treninga, odradi celo telo. Ja sam počeo sa takmičenjem 2015. godine, prvi put. A počeo sam da trenirao, krenuo sam u teretanu 2001. Znači, posle nekih 14 godina. I video sam da sam kroz godine, da kažemo, dobar u tome. Možda sa nekim drugarima s kojima sam išao, koji su isto bili ozbiljni u tome, video sam razliku u napretku, sam možda bio bolji u tom nekom smislu. I onda je došla priča i od prijatelja, pa što si ti ne bi takmičio? Ali sam ja i dalje smatrao da možda nisam na tom nivou. I onda dok se te 2015. godine stvarno nisu neke kockice posložile, ja odlučio i spremio se za to moje prvo takmičenje, na kom sam i bio
osvojio medalju srebrnu, da. To je bio Kup Srbije. Kup Srbije. Koje inače međunarodno takmičenje, gde dolaze iz regiona svi dobri takmičari. Tako da, za mene, veliki uspeh. Veliki uspeh. Onda je to krenulo, onda je to krenulo, tako što kažu, pošto jednu godinu ima kao dve polusezone. I onda sam ja svaki šest meseci izlazio na takmičenja na kojima, gde u svakoj toj polusezoni ima, ne znam, zavisi, minimum pet, nekad i više takmičenja. Izdvojio bi državno prvenstvo. Još uvek nisam bio prvog države, ali sam dve godine za redom drugi. I neću odustiti da ne budem bio prvi i nastaviti, naravno. Dva mesta na kojima, za koje sam posebno ono, ponosan, nisu medalje, ali neko moje izdanje, najbolje životno, što bih rekao do sada, jesu dva balkanska prvenstva. Dve godine za redom, četvrto i peto mesto, što ja smatram za sebe da je fantastičan uspeh. Konkurencija uvek jaka. Konkurencija uvek jaka, jer nikad ne znate ko će se pojaviti na tim takmičenjima. Kako na domaćim, tako na internetu, pogotovo na internetu, tu tek ne znate ko će vam se pojaviti, u kakvom izdanju, u kakvoj formi. Znači, nikad nisu, čak eventualno nisu ni isti neki ljudi, nek se uvek pojavljuju neki novi i konkurencija je uvek žestoka. Gleda se skladnost. Skladnost, simetrija. Znači, simetrija tela. Tek posle mišićna masa i da kažemo ta neka izražajnost, definisanost mišića. Izgleda tako što kad se prvi put izađe na binu, zavisno ti koliko ima takmičara, svi stojimo u jednoj liniji i sad postoje određene osnovne, da kažemo, poze koje sudije traže, to jest uporedne poze, gde oni gledaju, upoređuju baš tu skladnost. Sama priprema iziskuje, sama priprema pred izlazak na binu, da, jeste to mazanje, što kažu, da bi pod reflektorima svi ti mišići došli do te izražajnosti. Takmičarski bodybuilding je, da, jeste, on je podeljen i po kategorijama, što su težinske, ima i visina i težina, ima i starosne, znači preko 40 godina su veterani. Tako da, jeste, da, podeljeno, znači takmičarskog dela.
Naravno, nikad nije kasno što se ovog sporta tiče. Čak šta više, uvek je pravi moment za tu neku promenu. Pa postoji razlika između, značajnija razlika između bavljenja ovim sportom takmičarski i nekog koga, ili za nekog koga to uopšte ne zanima, nego želi samo da bude zdrav, da bude spreman, da bude, da kažemo, jak. Jak čovjek je za mene zdrav čovjek, žene isto. Zašto bi se žene razlikovali od muškaraca? Zašto? Bavljenje ovim sportom nema razlike između muškaraca i žena, nešto pretjerano. Možda razlika u samom možda frekvenciji i intenzitetu treninga, koliko često se ide. Što se tiče takmičarskog dela, uvek je to veoma male su razlike. Što se tiče rekreativnog, opet moramo razdvojiti te dve stvari. Razlika je eto, u tome, znači u intenzitetu, u frekvenciji, u načinu možda izvođenja nekih vežbi i naravno, što je najbitnije, jeste želja šta ta određena osoba želi da postigne. Pored mojih treninga, bavim se i individualnim treninzima sa ljudima, naravno. E sad, ja bih to podelio u nekoliko, da kažemo, grupa. Sad zavisi sa kakvom željom ljudi dolaze. Da li je to želja da redukuju svoju kilažu, masne naslage, da li da povećaju svoju mišićnu masu, da povećaju performanse, da se bave nekim drugim sportom, znači snage, personalni, individualni trening, podrazumeva isto individualno sklopljenu ishranu, jer nisu svačije potrebe iste, nije svačiji dan isti, ne bavimo se svi istim aktivnostima toko dana, imamo različite postove, svi imamo neko određeno svoje slobodno vreme i koje je to u kom delu dana. Tako da sve su to neki bitni faktori koji odlučuju da li će taj individualni, personalni, kako kažem, trening imati nekog smisla. Opet, naravno, zavisi, opet vratim se na ciljeve koje ta osoba ima. Najbitnije je da ti obroci budu od celovitih namirnica, da ne budu od raznih prerađenih namirnica koje su pune nekih aditiva. Znači, što prirodnije, to je bolje, naravno.
sama priprema tih obroka, sad to po... opet zavisi od čoveka do čoveka. Nešto što ja volim da jedem, možda vi ne volite da jedete. Možda na taj način, možda na drugačiji način. Vlada jedna predrasuda da svako... To bi preko, da što su ljudi neupućeni i nisu možda obavešteni toliko o tome, jeste da svako ko želi možda da izgubi kilograme ili želi da krene u teretanu, da gradi mišiće, misli da mora da se hrani jednolično, da su to samo neke određene namirnice, da su to bezukusne namirnice, da su to bezukusni obroci. Ne, naprotiv. I te kako mogu i trebaju da budu ukusni, naravno. Ima sve više suplementacija. Ja sama reč kaže, to je suplement, dodatak ishrani. Ima, da, naravno. I sve više i kod rekreativaca. Mada, po mom nekom razmišljenju jeste da... takmičarski deo zahteva zaista... ne da kažem svu moguću, ali određenu suplementaciju koja će pomoći, jer kada ulazite u takmičarske pripreme, vi ne da gladujete, jedete redovno, jedete redovno i normalne obroke, ali poenta je što su ti treninzi naporniji i češći i vama treba, eto, taj dodatak ishrani da biste se brže oporavili, pripremili i bili sposobni da to sve izdržite. E sada, ljudi često prave greške u tome što se oslanjaju više na suplemente nego na hranu. Hrana uvek treba da bude osnova. Znači, pravilna, redovna, izbalansirana ishrana je ključ. Zato je ovo samo dodatak koji će pospešiti to. Tako da, neko razmišljanje moje jeste da za rekreativnu stranu, koja se bave rekreativno tim sportom, čak i nisu nužni. Koliko je, opet se vraćam na to, bitna ta ishrana. Finansijski sam uglavnom sve to sam sebi obezbeđivao šta mi je bilo potrebno za pripreme, naravno s pomoć mojih roditelja. I najveću podršku sam imao za klub za koji se takmičim, a to nažalost nije iz Zrenjanina, nego je klub iz Smedereva, pitanje je Železničar, odbiljen klub Železničar. I oni su mi uvek izlazili u susret što se tiče te dodatne suplementacije koje smo spominjali ranije. I iskreno sam im zahvalan na tome jer sami rezultati govore da je to prava stvar. Što se tiče nekih drugih izvora, imao sam pomoć jednog mog prijatelja ovdje iz Zrenjanina koji ima svoju firmu, u pitanju je Folija Plast. A što se tiče nekih možda narednih ili budućih sponzorstva, pa Bože moj, nikad se ne zna. Bilo bi lepo da bi, a to bi mi čak pomoglo, da možda neke te, to je olakšalo, da te neke svoje ciljeve koje imam zastane, da kažemo, lakše prebrodim.
Neki moji planovi, budući što se takmičarskog dela tiče, jeste da... da napokon budem prvog države. E sad, da će to biti ove sledeće godine, opet to sve zavisi i od nekog finansijskog dela. Da izađem na Balkansko prvenstvo, uzmem medalju, što bi bilo sada posle 4. i 5. mesta, bilo bi jedan fantastičan uspjeh za mene, korak napred, jel? A u stranu, taj takmičarski deo, u planu mi je da u nekom narednom periodu osnovim neki, tako nazovemo, centar, koji nije klasičan vid, da kažemo, teretane, nego je centar za sve one ljude koji, eto, žele da naprave neku promenu na sebi, a ne znaju kako. Jer često i sa prijateljima, kada sedim i pričam, nemaju tu neku ideju, niti nemaju predstavu odakle početi, kako se hraniti. Pa često prave greške. Ili odmah kompletno menjaju svoju ishranu, ili odmah uleću u neke treninge koji su prenaporni i onda brzo odustaju. Jer nemaju uvid odakle krenuti, kako krenuti, kako napredovati. Jer sam napredak nas tera da idemo dalje, da se bavimo dalje. Kad vidimo promene, mi smo željni još. Kada osetimo da smo jači, mi želimo još. Eto, to je neka priča. Znači, edukacija, trening. Kako se pravilno hraniti, kako pravilno trenirati, izbjeći povrede, biti jaki, biti zdravi. Ima poruka, nemojte se dvoumiti, samo odlučite šta želite, koji je vaš cilj i krenite. To je to.